Prvi majski četvrtak u Staroj Pazovi bio je u znaku bogate pijačne ponude. Brojni kupci i prodavci koje smo danas zatekli kažu da ima svega, ali da za kupovinu treba imati i malo više novca. Gledam uvek ono što, za čega sam došla, onda uvek koji svaka žena vidiš i u prodavnici na pijaci što neplanirano. A sve ti treba. Evo sad sam krenula da vidim cveće. Prvo cveće, pa neka voćkica, onda povrće i ostalo. Ništa nije skupo, važno je da ima. Jeste zadovoljni ponudom? Pa taka je sezona, to je to. Stari krompir pijačari prodaju za 80 dinara po kilogramu, dok za mladi treba izdvojiti 250. Kilogram pasulja u proseku košta 350 dinara, dok kupus ima cenu od 80 dinara. Zelena salata košta 50 dinara, a mladi luk se prodaje 3 veze za 100 dinara, kao i rotkvice. Za tikvice treba platiti oko 100 dinara, a za spanać 150. Salatni krastavac košta u proseku 140 dinara, a za kilogram paradajza prodavci su tražili i 350 dinara. Jabuke koštaju od 40 dinara pa na više, banane 140, a jagode 350. Dakle, pijaca u punom sjaju. Sve u ponudi domaće, kažu prodavci, čak i pilići. Iznijeli smo malo domaćih pilića, malo nešto i rasni pačiće i guščiće, to proizvodimo. I šta kažu Pazovčani, kako je interesovanje? Danas je slabo, skroz. Ovaj petao je posebno u kavezu, je li on po nečemu poseban? Jeste, to je kuknikina. I on je na prodaju? Jeste. I koliko košta? 1000 dinara. Pored tradicionalno bogate ponude svežih i zdravih namirnica, tu je i cvetni kutak gde je i najveća gužva. Bogat izbor rasada, sadnica, svežeg i saksijskog cveća. Rasad u čaši košta 50 dinara, a na koren od 10 do 30 dinara. Danas ide baš dobro rasada, vreme je povoljno za sadnju, malo kiša, malo sunce. To prija ovim usevima. Šta nudite? Imaju krastavce, bundeve, tikvice, bosiljak, celer, dinje, lubenice, peršun, paradaj, sve vrste, plavi patlidžan. Ko ne voli cveće, ne voli ni da uživa. Šta vi kupujete? Od sve pomalo. I petonije, i ove mini karamfile. Muškatle. Na staropazovačkoj pijaci bilo je i kravljeg sira koji u proseku košta 400 dinara, jaja po ceni od 15 dinara, oraha za 1000 i domaćih kolača za 850 dinara.